Desta ekipa, uvažena braćo i sestre. Evo nas još jednom i evo još jednom mog laptopa Lenovo G580. I kako sam obećao u prošlom video snimku kada sam radio zamenu tastature za ovaj isti laptop, danas ćemo raditi zamenu procesora. Trenutno se u laptopu nalazi Intelov i5 3210M procesor na 2.5 GHz i bit će zamenjen sa Intelovim i7 procesorom, čije specifikacije ja trenutno ne znam, ali ću naknadno pri objavljivanju ovog videa u deskripciji postaviti sve detalje, ili ću možda, vidjet ćemo možda čak i nakon promene procesora, možemo i da uključimo laptopa da vidimo konkretno na displeju o kakvoj mašini se radi. Što se tiče sadašnjeg procesora koji se nalazi u laptopu, on apsolutno zadovoljava sve moje potrebe i više nego dovoljan mi je. Ja bih bio zadovoljniji sa znatno slabijim i lošim procesorom. Međutim, imam ovaj i7 procesor koji mi stoji, ja mislim, oko godinu i po dana, koji je neiskorišten, a znam sigurno da odgovara za ovu matičnu ploču i za ovaj soket, tako da sam odlučio da ovaj i5 zamenim i7-icom, a i5 će, kao i u slučaju one stare tastature, ići dalje na prodaju. Moram napomenuti dve stvari pre nego što krenem na posao, zbog kojih će ovaj video trajati nešto duže. Prvo, ovo je znatno složeniji posao nego li zamena tastature, što je i očigledno. I drugo, ja nisam neko ko se redovno bavi ovim stvarima, odnosno servisiranjem, popravkom računara i tome slično. Jesam nekoliko puta u toku života promenio procesor, uradio čišćenje laptopu, promenio neke komponente vezane za desktop računar i tako dalje, ali nije mi ovo nešto čime se ja primarno bavim. Ali kao dobar deo populacije, pogotovo muške populacije kod nas u Srbiji, nekako je to vezano i kao vaspitanje da sam, eto, i ja sam učen tako da sve što mogu da uradim sam, da pokušam da uradim sam, ono što ne znam da pokušam da naučim, pa tek onda ako ne ide da se posavetujem s nekim ko je konkretno vezan za tu branšu i za tu vrstu posla. Sad ne znam koliko je to mudro ili ne, ali nekako smatram da je to ispravan put i da je takođe vezano i za sposobnost muškarca, ali u neku ruku i intelekt. Pa da mi pređemo polako na posao. Za ovu priliku i za ovaj posao sam pripremio sledeće: procesor, dakle procesor i7 ko bombonica je, zatim set šrafcigera koji koristim za gotovo sve stvari koje radim, ove sitnije vezano za elektroniku. Imam ovde papirne i vlažne maramice, njih ću koristiti za skidanje termalne paste sa starog procesora. Znam da bi trebalo da koristim medicinski alkohol ili benzin ili jedno i drugo, trenutno to nemam pri ruci, a pošto je sad već oko 9, ja mislim otprilike pola 10 uveče, ne izlazi mi se baš napolje da idem da jurim alkohol, a iz nekih ranijih iskustava znam da se vrlo uspešno posao može završiti i sa ovim što imam kod sebe trenutno. I koristit ću, što se tiče termalne paste, ovu Cooler Masterovu pastu E1 Essential, ne znam šta je konkretno znači. Koristio sam je već, mislim, u 2 ili 3 navrata. Ja nemam neko naročito znanje vezano za termalne paste, međutim nikad nisam imao ni najmanji problem vezano za podizanje temperature na procesoru, tako da i dalje se držim ove paste. Sad ne znam da će biti problem, pretpostavljam da neće. Ova pasta je kod mene nekih načeta je, ali kod mene je nekih godinu dana, međutim vidim da je još uvek tečna, tako da mislim da neće biti problem. Sad što se tiče otvaranja računara, poslednji računar koji sam ja otvorio bio je neki HP, čini mi se, laptop, i to je bilo pre nekih, pa tako u tom nekom periodu pre godinu dana otprilike, i posle toga nisam ulazio dalje u teme vezane za servisiranje ili otvaranje laptop računara. Takođe,
pripremio sam ovdje iza kamere, što vi sada ne vidite s moje desne strane, usisivač. Zašto usisivač? Ovaj laptop je prvi put ga otvaram sad, tako da očekujem neku određenu znatnu, više ili manje znatnu količinu zapravljanosti unutar kućišta, pa eto, za svaki slučaj pripremit ću i usisivač ako bude potrebno kad već otvaramo laptop da ga i dodatno očistimo. Tu je uz mene i kafa, obavezno, iako je malo kasnije, ali meni ne smeta za spavanje i tome slično. Pa, da krenemo polako. Kao i uvek, prvo ćemo skinuti bateriju. Sad ja ću ponoviti opet kao i juče. Meni se sviđa kod Lenovo računara, bar kod ovog modela. Otvarao sam još jedan sličan model, što ima samo dva zavrtnja prilikom skidanja ovog backplate-a ili zadnje stranice. Tako da to u startu blago olakšava posao, a za dalje ćemo vidjeti. Evo ovako, odložimo sa strane. Sad, pre nego što nastavim dalje, skinut ćemo hard disk, odnosno SSD disk, i u prošlom video snimku sam napravio lapsus kao sada. Ne zamerite, bit će tih lapsusa još, ja sam neko ko se aktivno bavi glumom, trenutno sam jedan od top glumaca amatera u Srbiji i mesečno provedem oko 20 dana u proseku pred kamerama, ali uvek se dešava da izleti neki lapsus i tome slično, tako sam i prošli put SSD disk nazvao hard diskom ili SSD hard diskom ili tome slično. Znači radi se o SSD disku, ovaj moj je kapaciteta 250 GB. Pre njega sam imao neki hard disk, ja se ne mogu setiti, mislim da je bio 240 GB. Isto se, i taj je bio kao i ovaj Western Digital. Inače, ovo je moj sadašnji, dakle, SSD disk iz laptopa, ali i pre njega sam imao Western Digital Blue i još jedan isto pre njega u drugom laptopu. I što se mene lično tiče, Western Digital ću koristiti dok god se bude proizvodio. Ja nikad ni jedan najmanji mogući problem nisam imao ni sa njihovim hard diskovima, ni sa njihovim SSD diskovima. Ovo nije reklama ili slično, ovo su lično moja iskustva koja imam vezano za ovu vrstu memorije. Imamo i 2 x po 4 GB RAM memorije, DDR3. Znači odlažemo memoriju. Sad bi bilo mudro ovdje sa strane, bi trebalo da ima, samo da vidimo ovdje, da, sa prednje strane za SSD karticu, da nam ne smeta. Dalje ćemo skinuti ovaj CD-ROM. Veliki mi je, mislim veliki problem, nije veliki problem, ali mi blago pravi poteškoću to što nemam nikako da kupim šrafciger sa magnetnom glavom i prosto zaboravim zbog nekih drugih obaveza kojima sam i poslova oko kojih sam zauzet inače, tako da ću to morati u nekom narednom periodu da... Evo ovako. Dakle, izvadili smo CD-ROM, odnosno DVD. Sad sljedeća stvar koju trebamo da uradimo jeste LAN kartica. Ona ima jedan zavrtanj samo. Sad je ovdje vrlo važno, bar meni, znao sam da pogrešim, postoji jedan crni i jedan beli kabel, umeo sam pre vrlo često da to zamenim, tako da sad pamtim, znači prvi je crni, a posle njega je beli. Evo, dođit ćemo i to. Sad, s ove strane bi trebalo
da postoje još samo zavrtni koji drže ovaj donji deo kućišta. To ćemo da odvijemo sad. Sad ja nisam brojao, ali ima ovdje oko 10-ak sigurno. Sad dolazimo do ovih bočnih strana. Sad možda bi ja mogao ovaj video posle da malo ubrzam, ali ne verujem da ću to uraditi, zato što moja ideja je da ovaj video odgledate kad budete imali vremena uz neku kafu ili rakiju ili jedno drugo zajedno. Sad ovdje opet dolazimo do ona 3 zavrtnja koja smo imali prilikom vađenja tastature i njih ovaj put odvijamo. Također, prije sam činio jednu grešku, uvijek sam previdio da ovdje sa strane postoje još 3 manje šrafa, odnosno zavrtnja. Ne bih htio da ponavljam tu istu grešku, mada taj posljednji laptop koji sam ja otvarao, HP, je dosta drugačiji. Mislim, suština je ista, ali položaj zavrtnje i neke druge stvari se malo razlikuju. Sad ako sam ja to dobro odvojio, trebalo bi da je ova strana već odvojena. Ćemo da vidimo. Ako slučajno nije, popravit ćemo. Sad samo ja da provjerim da li ovdje ostao. Da. Ovo je vrlo važno. Moramo da odvojimo kablove. Da vidim ja. Da, evo i ovdje postoji još jedan zavrten. Iskreno da kažem, ne pamtim. Ja sam otvarao jednom, pre tog HP-a ja sam otvarao jednom i Lenovo, ali ne mogu da se sjetiti, baš sad dosta vremena prošlo, tako da je nemoguće baš, bar meni, zapamtiti detalje. Zato kažem, uvijek su tu u prednosti ljudi koji se aktivno bave ovom pričom, što ja poštujem i skidam kapu. Tako, ajde sad ću ja probati s one strane. Opa, odlično, tamo se šutići ispali, tako da mi ne treba moja da mi ne treba mi šrafciger sa magnetnom glavom, eto, ispalo je dobro. Čekaj, evo ga još jedan, odlično. Sad vi to ne vidite, ja to sve odlažem ovdje sa strane da bi mi bilo pod ruku. Sad tastatura je već odvojena, odlično. Radimo isto što i juče. Inače, tastatura radi perfektno, probao sam je već par puta. Malo kafice. Sad odvojimo flat kablove. Ili ti kabliće, kablove, kako god.
Da, ovdje je zaštitna nalepnica, ona vezana za garanciju. Pošto sam ja kupio ovaj laptop, vidim da je skinuta, znači da je već neko koristio, odnosno otvarao ovaj laptop, što nije ni čudno. Ovaj model laptopa je dosta stariji, ali odličan laptop. Ovako, znači ploču smo skinuli. Sad, da vidimo još jednom s ove strane. Trebalo bi sad da se skine i ova strana. Samo da vidim, a ne, to ćemo ipak morati ovako. Sad, ovdje treba skinuti u potpunosti. Ovu štampanu pločicu, da bi mogli da priđemo matičnoj. Skinut ćemo samo ovu stranu zvučnika. Ovdje otpojimo zvučnik. Dobro. Sad ovdje usled moje smotanosti ispod jedan šraf. Da vidimo ovako. Ovo ćemo otvoriti. Ovo je vrlo važno. Isto. I sad bi ova matična trebala da ima samo jedan šraf, koliko se ja sećam. Ali ne, vidim da ova ima dva. Iz nekog razloga. Mislim, sigurno je da nisu pogrešili oni u fabrici nego ja, ali možda sam se ja previše nadao da će biti samo jedan. Da, imamo ovdje taj. Sad ovdje ostaje da odvojimo napajanje, to je vrlo važno. Samo da vidimo. Evo ga. Evo, matična ploča je tu. Sad ćemo ovako ovo da izdvojimo sa strane. To nam nije potrebno sada. A ovdje ćemo da postavimo jedan mekani peškir. Pa da vidimo kako izgleda ova matična ploča. Dobro, nije tako prašnjava kao što sam očekivao. Pa nije čak ni hladnjak ili ti kuler. Ja ću ipak malo da usisam ovo, sad će biti malo bučniji, tako da odmah da se izvinim u startu, ali neće dugo trajati. Sad ako sam vam probio bubne opne, ima neki usisivač 1800 W, kupio sam ga u jednoj radnji koju ne bi davno, pre 8 godina, koju ne bi da reklamiram, pošto se posle ispostavilo da su jako loši. Inače usisivač ubija, ja već koristimo ga, ne znam, 8-9 godina i usisivač je perfektan. Sad ovako, skinut ćemo hladnjak da bi došli do procesora. Hladnjak sadrži na ovom modelu 3 šrafa, ne znam kako je za ostale,
a za ovaj već provjereno znam da sadrži 3 šrafa. Napajanje. Evo ga procesor. Sad, ja ću skinuti termalnu pastu dok je procesor u ležištu, odnosno u soketu, jer je mnogo lakše nego kad je izveđen. A također ću i sa kulera da skinem, da vidite vi ovo, mada ovo nije nikakva posebna nauka, dobar deo vas je već ovo radio mnogo puta. Evo, neću čak koristiti ni vlažnu maramicu ovdje, pošto se perfektno skinulo, zato volim Cooler Master. Pogledajte ovo, baš je... U stvari Cooler Master, ovo ne znam ni, ovaj laptop je kupljen, ovo ne znam koja je termalna pasta, ali pretpostavljam da, ne znam, stvarno ne znam, sad je lupeta, možda nije, ali evo skinut ćemo koliko se može ovako, pa ćemo popraviti sa onom vlažnom, da, čini mi se da i ovdje neće biti potrebna ni vlažna maramica, pošto je ovo baš dobro. Evo kako novo. To je to. Da odložimo ovu maramicu. Sad, da izvadimo procesor. Ovdje ćemo koristiti ravni šrafciger. Evo ga, procesor je otključan. Evo ga. Znači, menjamo i5 za naš i7. Sad, samo da vidimo, gore ide trougao, znači on bi trebao da legne ovako u ležište. Evo ga, lego je. Da ga zaključamo. Evo ga, zaključan je. Ova glava šrafcigera više neće biti potrebna. Tako, sad pre svega da i mi obezbedimo prvo ovaj stari procesor da se slučajno ne ošteti. I on će ići dalje u prodaju, pošto mi nije potreban, a nadam se da mi neće biti potreban nikad. Tako, dakle, nakon zaključavanja procesora, vreme je da stavimo termalnu pastu. Sad ovdje se na internetu vode razne polemike, ali nekako najviše ovdje kod nas na Balkanu, da li se stavlja kao zrno pšenice na jedno mesto, 2 mesta, na 102 mesta i tako dalje. Mislim, vidim da na zapadu nisu baš toliko opterećeni i smatram da je to tema koja je bespotrebna, pa ću ja staviti, dakle, po dužini ovako. I pre sam tako stavljao pastu i nikad nije bio problem i do skoro nisam ni znao da je to ume da bude problem. Tako, pastu smo stavili. Sada ovako da rešimo pitanje napajanja i da vratimo kuler ili ti hladnjak na njegovo mesto. Ovako. Dobro, nećemo do kraja baš. To mi ima smisla da bi trebalo postepeno da se dotežu ovi zavratnji. To mi već ima smisla vezano za raspodelu paste. Evo ga, to je to.
Hladnjak je fiksiran. Sve je lepo leglo. Za svaki slučaj da provjerimo da tu nema šta da se provjeri toliko. To je to. Sad ide onaj teži deo, a to je da vratimo sve onako kako je bilo. Sad, ovako. Pošto je sad display koji nisam skinuo teži od ostatka kućišta, postoji tendencija da padne, pa ću ja nakvarno da iskoristim zid iza, da bi mi to ostalo fiksirano. Opa, krenuo ja naopako. Ovako ćemo. Izvučemo ovo. Da ne zaboravim. Ovdje postoji napajanje. Da to vratimo. Jer bez toga ništa nismo napravili. Sekund da ja vidim kako to ide. Mislim da ide ovako, da. Sad ćemo mi to da... Evo ga. Ta problematika je rešena. Ovako, da izvučemo sve ove flat kablove ili ti kablove generalno. Evo ovako, ovdje ima, kako se sećam, a dobro se sećam, ovaj jedan širi šraf ili zavrtanj i ovdje postoje dva manja. Pa da fiksiramo ovu našu matičnu, kako valja i trebuje. Eto, sad mogli bi da vratimo zvučnik recimo. Sad treba ovdje ubosti u rupu. A tu je. Možda sam ponovio, ali kako ja ovo samouvereno vraćam. Ako slučajno ne bude nešto bilo dobro, ali nema veze, pravit ćemo novi video, jel te, raspakovat ćemo ga iz početka, pa završit ćemo. Kao što reče moja rođak, bit će to dobro sve. Sada vratimo ove kablove, sve. To je super. To je to. Sada ja malo pogledam da nisam nešto slučajno zaboravio tu. Dakle, ovdje je sve ok. Koliko vidim, ne bi trebalo i ne bi smelo da ima problema. Ostalo još da stavimo, da vratimo ovu štampanu ploču. Sad ćemo da rešimo i tu problematiku. Tako. Ovo ćemo da bacimo ovdje, kako i treba. Bravo, to je to. Tako, još jednom da provjerimo. Ovdje je sve ok.
Sve dobro, u redu. Ja sam prilično uveren, kažem, što se ovoga tiče, ali da možda sad već i ponovim, ako bude neki problem, nema veze, otvarat ćemo još jednom, pravit ćemo novi video, jel te? Ako mi ne dosadi. Sad možemo da vratimo gornji deo kućišta. Sad taj gornji deo obično lako sedne po pravilu. Evo, ni sad nije izuzetak. Sve je to leglo kako treba. Ovdje dakle imamo ovaj šafić preko koga je bila ova zaštitna nalepnica Lenova vezano za garanciju, ali pošto ovaj laptop ima više od 10 godina ili oko 10 godina, nekoga je već otvorao pre mene, mislim što je u redu. Ja sam ga kupio polovnog, tako da nema tu ljutnje. To se podrazumeva. Ovo je vraćeno, gore vraćeno. Sad je ostalo da vratimo. Sad ovdje je bio problem, prošli put kad sam menjao, napomenuo sam već ovu tastaturu, ja sam tad rekao greškom plastika, nije plastika nego ova zaštitna folija je fabrički malo veća nego što bi trebalo, duža, pa mi je to pravilo problem, ali snaći ćemo se, sad već imam iskustva, jel te, prošli put, pa je to sve mnogo lakše. Evo, tastatura je tu, evo, sela je lepo u ležište. Sad ćemo da je dotegnemo, prvo ćemo tastaturu, prvo ćemo nju da dotegnemo. Tako, ona ima ove uže, a duže šrafove. Sad ćemo njih prvo. To je to. Sad ja imam običaj prvo da stegnem ove matice matice šrafove ili ti zavrtnje na uglovima. Opa, zakačih malo kameru. Sad možemo ove ostale da rešimo. Prvo ćemo ovo ispod SSD diska, ili kako sam ja greškom juče rekao, hard diska. To je to. Sada stavimo ova tri sa strane sitna, iz nekog razloga pre sam
umeo vrlo često da zaboravim na ova 3 sitna zavrtnja sa strane ispod CD-roma, odnosno DVD čitača. A ovaj put ćemo se potruditi da to ne bude baš tako. To je to. Da stegnemo još ova dva ispod SSD-a. To je to. Sad ćemo da vratimo ovu LAN karticu. Ovdje smo rekli da crna ide prva. To sam isto pre umeo da pogrešim. Ne znam kako beše ovo se zove, da li polaritet ili šta, kako već. Ako grešim, vi me ispravite, ali umeo sam da pogrešim s ovim. Ćemo da vidimo s ovim kablovima. Možda sam već rekao, vidim sad ovaj video ulazi u znatan tajming. Nemam baš želju da ubrzavam video, zato što je, kažem, možda sam već rekao, moja želja je da ovaj kanal, da ovaj video na kanalu pogledate kad imate vremena, kad nemate nekih drugih obaveza, uz kafu, uz rakiju, kako god. I mlad je kanal, i suviše mlad kanal da bi ga sad ja odmah forsirao brisanjem, odnosno ubrzavanjem snimka i tako da, vidjet ću, ne znam, možda se i predomislim, ali razmislit ću. Evo je LAN kartica. Ćemo malo ove kablove da sredimo ovdje. Valjda će oni to sve možda ipak poklopac, nije problem. Ovo i nije toliko bitno. Ovo je zaštita za ovaj slot SD kartice. Tako. Da vratimo naš SSD. Bližimo se polako kraju. Sad ostaje još da ubacimo memorije. Imamo dva komada po 4 GB DDR3. Sad, postoje modeli ovog laptopa, Lenovo G580 ili G585, nisam siguran, koji imaju samo jedan slot za RAM memoriju. Za RAM memorije, ili za RAM memoriju, dobro sam rekao, ali u ovom slučaju imamo dva slota, što me raduje. Sad, da ubacimo i čitač. Sad će ovdje biti malo zeznuto sa ovim šrafom, a možda i neće, možda i hoće, vidjet ćemo, nije prvi put da šraf zeza. Kaže, moja greška što nemam šrafciger sa magnetnom glavom, ali rešit ću to, nadam se. Mislim, glupost je sitnica, ali prosto je zaboravim, pa tako se sad eto zlopatim, jel te? Ostalo je još da vratimo backplate, odnosno zadnji poklopac.
da vidimo šta smo uradili. Baterija. Peškir da sklonimo, završio je svoj posao. Sad ovako. Podignemo malo i kameru. Tako. Sad ova baterija u laptopu je dobra, drži do nekih, ne znam, 2 sata, ali ja ću u svaki slučaj da spojim na punjač. Pa, trenutak istine. Dobro je, pali se. Pali se, nemamo viška šrafova. Jeste da je video malo duže potrajao, ali šta da radimo. Evo još malo kamera. U stvari mogu bi na stativu malo da je spustim. Ovako. I ovako. Ok. Radi sve. Sad ćemo samo da vidimo da li prepoznaje procesor. Procesor je, evo ovako, znači procesor je Intel i7 3630QM na 2.4 GHz. Znači tamo smo imali, znači stari procesor je bio i5 3210M na 2.5 GHz, a ovo je i7 3630QM na 2.4 GHz. 8 GB RAM-a, znači prepoznaje sve, to je to. Eto, toliko, poštovani moji. Još jednom izvinjavam se što ovaj video trajao ovoliko, ali pretpostavio sam da će trajati i ako znači unapred sam se izvinuo vezano za to. Nadam se da sam održao vašu pažnju do kraja. Ako i nisam, ne znam što da vam kažem, pogledajte isprekidano na preskoke kako god. Uglavnom imao sam potrebu da snimim ovaj video i da vam predstavim u potpunosti. Šta da vam kažem, hvala vam veliko na pažnji i na strpljenju i vidimo se nekom narednom prilikom. Živeli, svako dobro.